Početkom oktobra praznujemo Međunarodni dan dece, a mi smo pre tog datuma želeli da podsjetimo da postoje i ona, malo drugačija deca, i da njima također treba naša pažnja, pomoć, podrška. Posjetili smo udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama, a oni se, kao i sva ostala deca, raduju svakoj posjeti i svakom novom poznanstvu. Kako smo kročili na vrata udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama, čuli smo muziku, a onda i ugledali ovaj prizor. Oni igraju kolo, veseli i orni za nova saznanja. Oni malo veštiji pokazuju korake, ovi drugi uče. Deo njih strpljivo radi na izradi ukrasnih flaša i upotrebnih predmeta. Neki pletu, a neki voze bicikl. Malo je reći da su zadovoljni i da im ovakvo okruženje i te kako prija, a tek kada im neko dođe u goste, bivaju predusretljivi i žele da pokažu sve što su naučili. Šta si ti to napravio ovde? Kupio sam to kod Kinezi za 650 dinara. A šta je to? Zvučnik Bluetooth. I sad ti time uveseljavaš ovde sve drugare? Da, sve, svako jutro obavezno prvo to ručkujemo, posle to idemo na muziku, ceo dan. I igrate. Slušamo, i igramo se, veselimo se, ovde mi je lepo, svaki dan si dolazim, dođem kući raspoložan, znači gubim ovde malo više vremena. I što sve radite, su ti dobri drugari, se svađate sa nekim ili ne? Ne, igramo se, lepo se družimo, kuvamo si kafu, sve. Dakle, sve je lepo. Sve je lepo ovde, pošto najlepše mi je ovde. Imam najlepšu drugaricu, Mariju. Reci mi, Aleksandra, ti odakle si? Zbunovac. Ovde dolaziš svaki dan? Da. I šta to ti sada radiš? Mi radimo što pajmo plaže, tapkamo, bojimo, crtamo, leđemo kocke, gledamo dizo, igramo muziku, pobamo povu pilibu i pajamo cvečke i sititke što pajamo na ostim mati i to i na godinu i to je što pajamo i to i pajamo pekitko, paketić na jelke, pajamo to i to i izađemo malo napred, idemo u futbal, šećemo, idemo u park, da idemo u park, gori i tamo park i doni park i idemo još šetamo. A kaži mi šta ti od toga svega najviše voliš ovde da praviš? Volim da pravim cveće, volim da pravim plaše, volim kocke, volim da se igram s djeca, s ovije djeca volim, svi da se igram i to je. A vidim da su ti prsti beli, da li si ti to flašu pravila sada? Da. Da. I kako ide to? Pa dobro, sve dobro, sve to je dobro. Sužene. Je li to teško da se pravi? Pa teško se pravi i malo teško ga se tapka i to mnogo teško se pravi. Ali lepo izgleda na kraju? Lepo se, kad se tapka to lepo izgleda. A kaži mi, jesi se svima dobro družiš ovde, kakvi su ti drugari? Super, drugari, sve super, družim se, igram se, pešemo, igram se, vodimo kolo i tako, izađemo malo napore, sedemo tu i idemo u park, s kombi, idemo tako. A kaži mi, imaš nekog najboljeg druga ili drugaricu? Ili su svi? Svi tu i igramo se tu i bojimo, palimo cvečke, tako. Koliko dugo plaćate? Pa, kako smo došli u dnevni boravak. To ste ovde naučili? Da. Ene, imam tamo ovo što vidite, to je jedno malo, jedno veliko. To ste sve vi ispali? Da. Osim toga, šta još volite ovde da radite? Pa da metem, da čistim, da slušam sve. Vi im pomažete? Da. I kako ovde provodite vreme, jer vam zanimljivo? Sve zanimljivo. Sve zanimljivo. Ovde ste svaki dan? Da.
I recite mi šta je to što pratite, je to neki šalini? Pa na koji, ko je radeno, ko što kaje ovo vama, što ima ovije što se kaje toj. Pa, igram ka pojutru, pa... Ovde si mi to. Šta si sad ovde radio, si ti bojio? Nisam ništa bojio. A jesi pravio ove flaše kao tvoja drugarica nekad? Nikad od svatu, nikad. A jesi igrao kolo možda? Ne. A šta onda ti radiš? Samo igrao. Igraš, jel tako? Ja, crtanim bojim. I pisam domaci. A reci mi, je li ti dobro ovdje? Dobro. Zanimljivo, jesu dobri drugari? Dobro, drugari, drugarice, Cijana i... Svi dobro, jel da? Ma, sve dobro. Vidim da si napravila ovde zaista lepe ukrasne flaše. Kako se to radi? Kako ti to radiš? Ja mogu ovako. Kako? Jel možeš da nam izvučiš? Mogu. Sa slepak i sa svodu. Jesu to, a jesu to salvete ili? Da. I šta još ovde voliš da radiš? Sve. Jel ti zanimljivo? Da. Osim toga, jel praviš i ove ukrasne predmete i da. Flaše? Da. Pravi se ovo. To je kao dekupaž neka tehnika, da. Od samog rođenja pa do kraja života čovjek je upućen na druge ljude, na međusobno pomaganje pred izazovima prirode i društva, a sve da bi se održao, produžio ljudski rod i stvorio svet i civilizaciju dostojnu sebi kao najsavršenijem biću u svemiru. To je istovremeno i uslov njegovog opstanka, prepreka, usamljenosti i otuđenja. U suštini, osnovna karakteristika svih vidova socijalno-humanitarnih aktivnosti je otvorenost prema ljudima u nevolji i snažno emotivno usmerenje ka traženju mogućnosti rešavanja njihovih problema. U Udruženju za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama u Vranju osjeća se taj duh humanosti i brige jednih za druge. Sve u svemu, ovde vlada pravo porodično okruženje. Roditelji kažu da njihova deca ostvaruju zapažene rezultate od kako su u udruženju MNRO, da veseliji dolaze kući i kvalitetnije provode vreme. Vi dolazite sa svojim sinom ovde svaki dan? Da, dolazim zato što je ovde veoma lepo. Moj sin Vojislav druži se sa ovom decom, ovde je sve lepo, sviđa mi se, imaju igračke, imaju hranu, imaju spavanje, televizor, tako da sve je lepo i on... voli, kolima dolaze od, po njega i vrate ga kući, tako da on uživa, to ne, njemu mnogo znači i meni znači, zato što se on lepo ovde provodi, imaju sve i tako, meni se to sviđa što ovde oni imaju ovu prostoriju gde je deca da se okupi, da se druže. A jel primećate kod njega bolje razvoj? Da, ima promjena, da, tačno. Njemu to mnogo znači što je ovde sa drugarice i drugovi sa kojima se druži, crtaju, gledaju muziku, slušaju muziku i tako. I super je, da. Koji su neki realni problemi sa kojima se susrećete u društvu? Sad za sad nema, mislim, nikakvih problema. On voli da se druži, voli da se vozi. Nije sam, uvek ima društvo. Kako vi i vaš sin ovde provodite vreme? Lepo provodimo vreme, svaki dan dolazi ovde, druži se, dođe ujutro, popodne, nekde oko pola dva dođe kući i tako, lepo je. Vi dolazite uvek sa njime? Ne, ne. Ne dolazi. A kažete mi, da li primećujete da se on ovde možda bolje osjeća kada dođe kući? Kada je on počeo ovde da dolazi? Sa koliko godina? Pa kad je počelo ovo. Da. Koliko je on godina imao tada? Pa imao je nekdo oko 16. 15-16 godine imao. I kakav je bio pre nego da dolazi ovde, a sada? Jel ima tu promene? Da, ima dosta promene. Dosta promene ima.
druži se, ono što može radi i tako. Lepo je. Kako kod kuće provodite vreme sa njim? Pa on isto kući crta, nešto seče tako. Lepo, lepo i kući, a ovde je još bolje. Ovde se druže, ovde su osobe isto takve kao i on. I onda i osoblje koje radi ovde je isto dobro. Imaju... Vi ne ilazili na neke probleme u društvu ovako, na neke možda predrasude negde kad odete? Pa do sad nisu. Ovako ja nisam primetila to, inače... Inače dobro je sve, imaju sve, imaju hranu, imaju sve. Imali smo ekskurzije isto. Gde ste išli? U Sokobanju smo bili, jednodnevnu. Lepo je bilo. Kako su se proveli oni? Super, super. Deca su se združila. Kao da su jedna porodica. Tako se oni ovdje ponašaju? Da, jest. Kao porodica, tako se ponašaju. Isto i roditelji. Roditelji, staratelji isto. Lepo je. Ima za druženje, igraju se, crtaju. Je li ona zadovoljna? Jest, jest. Ste vi svaki dan ovdje sa njom? Povremeno, da. Ne primećite promene? Koliko je dugo ona ovdje dolazi? Pa tu je od peti razred, kad smo pošli ovdje u Vule Antići. I ovdje dolazi? Ovdje. Da. Jeste primetili neki napredak u njej, možda da je socijalnija, da se više druži? Jest, ima napredak. Ja sam zahvalna predstavnici veće što je otvorila klub za ta deca metano zosala osobama i deca su mi poslali bolje i bolje i sve su naučili rad njihov i kako oni radi ovdje i kući radi sve što bolje i bolje i znaju. I kad dođu iz klupa, oni su mi veseli i zahvalni i nema nikakve smetnje ni tome. I oni mi pokaže šta su radili i ja ih kao majka uvijek sam zadovoljna, vesela i oni su veseli i oni i idu kako su počeli da otvorili su kultaj, oni su poslali redovne tamo i naučili sve. I malo su priklinali, ali opet dolaze da vidi društvo svoje, koji su ustali da nauče sad taj rad, to nisu naučili, oni su ovdje uz pomoć mene, ja sam im malo pomogla, to imam tu školu i rekla sam da idu i oni su me poslušali kao roditelje i muža mi i oni su sve što Verica vam kaže i ta Zolica što je tu i ta njihove kolegenice, oni su sve to njih poslušali. Udruženje MNRO je formirano davne 1971. godine na inicijativu roditelja i stručnjaka. Međuopštinskog je karaktera i ima 860 članova, od toga njih 80 aktivno i koriste usluge udruženja, kao što su dnevni boravak, biblioteka igračaka, klub roditelja i sl. Ovde se svakodnevno okupljaju, a druženje traje svakog radnog dana od 8 do 14 sati. Od formiranja, od početka ovog udruženja, mi smo se selili na više mesta i na kraju smo dobili svoje prostorije, to je Lenjinova 19 i ovaj boravak, dnevni boravak i radioničarski rad za decu sa smetnjama u razvoju od 120 kvadrata. Dobili smo od grada Vranja, ustupili su na korišćenje ove prostorije. Mi smo prezadovoljni, mislim, saradnjom sa našim gradom
i lepo nam je ovde, to je sve renovirano, adaptirano za potrebe naših korisnika, odnosno članova. Inače, Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama je međuopštinskog karaktera, znači pokrivamo 7 opština Pčinjskog okruga i ovde nam dolaze deca, naši članovi, korisnici iz svih 7 opština Pčinjskog okruga i koriste naše usluge. Taj naš rad se odvija, mogu da kažem, u 3 dela. Prvi deo to je organizacioni deo našeg udruženja, drugi deo to je programske aktivnosti i projektne aktivnosti. Što se organizacionog dela tiče, znamo, to je svakodnevni rad sa strankama i tehnički poslovi koji obavljamo u udruženju. Onda imamo te programske aktivnosti koje svake godine na našim upravnom odboru, odnosno skupštini, određujemo, dajemo u stvari prioritet aktivnostima, koje ćemo aktivnosti imati za tekuću godinu. Tako to su nam te programske aktivnosti, tu su taj organizacija samog rada sa članstvom našim, ekskurzije, izleti, učešće na nekim manifestacijama i tako. A što se projektnih aktivnosti tiče, mi apliciramo kod grada Vranja, kod svih opština Pčinjskog okruga nakon raspisivanja konkursa i kod ministarstvima za Republike Srbije, tamo gde se konkursi normalno odnose za rad našeg udruženja, odnosno naših korisnika. Naše udruženje ima na evidenciji negde oko 860 članova, to su članovi znači sa teritorije celog Pčinjskog okruga. E sad, od tog broja vrlo mali broj su nam aktivni članovi, odnosno koriste naše usluge kao što je znači dnevni boravak, biblioteka igračaka, klub roditelja, dnevne aktivnosti kroz taj radioničarski rad. Znači mi kad neki procenat kažemo, dajemo za odnosu na broj članova, možemo da kažemo negde te usluge naše koriste negde 80 do 90 članova. Da, kao što ste rekli, dakle ovde imate i dnevni boravak i prostor za igru, šta je to sve što je njima na usluzi ovde? Pa ovde su nam, u stvari, mi imamo ovako, mi imamo stručni tim koji prvo da kažem da od 8 do 14 sati svakodnevno, znači svaki od ponedjeljka do petka ovde se okupljaju naši korisnici, odnosno članovi našeg udruženja. Tu imamo taj dnevni boravak za decu sa smetnjama u mentalnom razvoju i oni te usluge koriste uz saradnju sa našim stručnim timom, to su defektolozi, to imamo vaspitača, socijalnog radnika i po potrebi angažujemo nekad fizioterapeuta i nekog od lekara i psihologa i tako. Imamo tu znači te radionice koje oni obavljaju, to su kreativne radionice, radno-okupacione radionice, likovne, muzičke radionice, kao što ste videli, oni nekad upražnjavaju te igra, pesma, dok oni tu borave. Mislim, to ne možete vi da po nekoj šemi da radite sa ovom decom. Znači ovde mora da se trenutno da se osmisli šta ćete prema njihovim raspoloženjima i prema interesovanju. Jer to su deca sa posebnim potrebama i njih treba pratiti. Svakog momenta treba pratiti šta njima u momentu odgovara, tako se i mi ponašamo i organizujemo te njihove aktivnosti. Ja mislim da je ovo najteža kategorija što se invaliditeta tiče, jer mislim ja ne želim da zapostavimo drugi invaliditeti. Međutim, stvarno ovo je strašno kad ovom detetu, znači svakom našem članu ili korisniku, njima je potreban pratilac u svakom pogledu.
Znači svakog momenta. I vi ne možete njega da ostavite, jer vi ne znate šta je njemu potrebno. Morate da pratite, da vidite šta je i kako je u trenutku. Dok su slepi, na primjer, gluvi ili bilo koji drugi, multiple skleroza, paraplegija, njima je lakše jer oni znaju šta im treba. Znaju da kažu šta im treba, šta im je potrebno. Ovi ne znaju da kažu. Zato smo mi tu, da im uvek svakog momenta, svakog trenutka izađemo u susret. Zato su roditelji tu i naša je saradnja sa porodicom, sa roditeljima odlična. Znači, koji je to uzrast? Vidimo da ima malo stariji. Imamo nekoliko grupe, tako da imamo decu koja su, tako reći, kao školskog uzrasta. To su deca do 15 godine, pa imamo od 15 do 20 i od 25 pa do 40. Imamo, to su grupe naše koje i sa njima pojedinačno tako se i radi po grupama. I kako je raditi sa ovim osobama? Pretpostavljam da je taj rad i prepun nekih i čak možda nepredvidivih okolnosti. Koliko je svako od njih priča za sebe? Pa lepo ste to rekli, svako je od njih priča za sebe. Znači, kao što sam malo pre rekla, nije lako sa njima raditi. Jer svakog momenta, znači, treba pratiti svaki njihov gest, svaki njihov pokret, mimiku, šta im je potrebno, kako im je potrebno, i dosta je odgovoran posao, ali je zato i human. I iskreno rečeno, mi svi ovde što radimo, ljudi su, jednostavno žele toj deci da pomognu, nije u pitanju ni novac, niti neka materijalna strana, jednostavno oni imaju tu želju da pomognu toj deci i oni su svakodnevno sa njima, rade sa njima, svi zajedno, tako. Pretpostavljam da i tu ima razlike, mislim, ako govorimo o mentalno nedovoljno razvijenim osobama, da tu takođe ima različitih grupa dece, nekih sa kojima je možda teže, sa na kojima je lakše raditi. Pa da, mi u našem udruženju imamo četiri grupe u stvari sa mentalnim smetnjama, to je laka, umerena, teža i teška. Ovde kod nas, kao što znamo, laka mentalna retardacija, oni su obuhvaćeni školovanjem. Da li je to specijalna škola, odnosno škola za osnovno i srednje obrazovanje Vule Antić, ili su se oni nalaze u redovnim školama kao kroz te inkluzivne grupe. I njima se to obrazovanje pruža u školama. Međutim, mi ovde su mahom deca koja ne mogu da se školuju i teže su mentalno retardirana i tako zbog toga su je malo i odgovorniji i teži i osjetljiviji rad sa tom decom. Zato se pojedinačno i radi sa njima i tako po malim grupama. Dakle, ovde se realizuje bukvalno i obrazovni jest. Da, prema njihovim psihofizičkim sposobnostima mi organizujemo taj rad po grupama ili individualni rad ili grupni rad, već kako procenimo ovde u udruženju. Pa oni su strašno vezani za nas koji radimo sa njima. Međusobno se toliko zbližili kao da su porodica. I ako neko nekad od njih ne dođe, odmah pitaju gde je, šta se desilo. Roditelji bar tako mi kažu, a ja i to vidim, da bi oni najradije dolazili i subotom i nedeljom. Jer strašno im je, kaže, dosadno kući da sede. Ovde su oni navikli da borave, da su aktivni na neki način, da se oni druže, da pričaju, da se zabavljaju, eto. Jednostavno, lepo im je, lepo provode te trenutke dok su zajedno. Je li primetan napredak? Kako izgleda njihov napredak? Kako da ne? Napredak, mi smo, kad su neki naši korisnici, kad su počeli da dolaze, prvo, strašno su, imali su neku odbojnost, kad su se odvajali od kuće, od porodice, od roditelja. Međutim, vremenom, kako je vreme teklo, oni su sve više i više prihvatali naše ovde druženje, radionice, taj boravak, i jednostavno onda se videlo, oni nisu hteli ni da govore kad su dolazili. Jednostavno samo su vrištali kući da idu, ne žele da sede tu,
nije im prijatno, nisu se osjećali onako slobodno, jer su navikli u svojim porodicama, u svom okruženju domaćim i to. Međutim, sad ne. Sad najradije bi da sede po ceo dan ovde. Toliko se prijatno osjećaju, toliko im je lepo. A koji je to uzrast kada oni kreću da dolaze ovde? Pa, što se nas tiče, mi možemo da prihvatimo decu, znači od 7-8 godina pa nadalje. Sad zavisi kako se oni javljaju. Roditelji su malo, i oni su malo skeptični, i oni malo sa nepoverenjem dovode decu, ne znajući šta, kako će dete da im se snađe, kako će da bude tretirano, da li će da im jednostavno da se ne svađaju međusobno, on toga se najviše plaše, jer šta sve roditeljima ne padne na pamet. Međutim, kad i oni sami vide koliko je toj deci lepo ovde, za to vreme su oni slobodni, mogu da obave sve posao, jer 5-6 sati nije baš tako jednostavno da ti nekome dete daš, da ti neko uči, vaspitava, čuva, neguje, a ti da budeš slobodan i da obavljaš poslove koje već imaš u kući. Mi imamo ovaj naš dnevni boravak, te dnevne aktivnosti, klub, biblioteku igračaka. Ima valjda još jedan dnevni boravak, to je u Centru za razvoj lokalnih usluga. Međutim, s obzirom na broj korisnika, koliko mi imamo, ako sam vam rekla da imamo negde blizu 860 članova naših evidentiranih, a ako su 70-80 samo imaju usluge koje mi pružamo njima, znači to je mnogo mali broj za razliku od evidentiranih članova naših. Kakve su njihove svakodnevne poteškoće, sa kojim se oni problemima, jedna osoba koja je mentalno nedovoljno razvijena, sa kakvim se problemima u društvu svakodnevno suočava? Pa postoje te barijere. Ja mislim da nije to rešeno i što se zakona tiče. I što se, mislim, kad pogledamo i socijalna zaštita nije zastupljena kako valja i obrazovanje nije zastupljeno i uopšte sam tretman prema ovim licima, mislim, još je, kako da kažem, imali predrasude još? Ma kako da ne, predrasude postoje baš zbog toga. I nisu oni prihvaćeni u svom okruženju, u svom gradu, u svojoj okolini kako bi trebalo da budu. Nisu. Jel mogu ove osobe da budu osposobljene za rad? Pa sad zavisi, ovi što su naši korisnici, vrlo teško, jer rekla sam da su to ove teže kategorije, a deca koje nam pohađaju ove redovne škole ili školu Vule Antić, oni već mogli bi za nešto da se kvalifikuju i da nešto rade. Sa njima nije lako raditi, složni su stručnjaci, ali su svi ovde iz humanih razloga. Svaka mentalno nedovoljno razvijena osoba zahteva poseban i individualan pristup, a zaposleni se trude da im pruže koliko god mogu. Zajedno se druže, ali i uče, jer ova deca uglavnom ne pohađaju druge obrazovne ustanove.